To je još jedna potvrda nezrelosti prvog čoveka Srbije, njegove impulsivnosti, njegove infantilnosti, ako hoćete. Ali u odbranu njegovu mogu da kažem da se slično ponaša i njegov pandan iz Prištine. I da je on isto tako demonstrativno pre nekog vremena napustio pregovore u Briselu, a onda istog tog dana ili sutra dan okrenuo ćurak i pristao na ono što je bilo na stolu tom prilikom u Briselu. To samo govori da nedorasli ljudi se nalaze u poziciji da pregovaraju o sudbini Kosova i Metohije i naroda koji tamo žive, i Srba i Albanaca. I da to stranci vrlo dobro znaju. Jer nezavisno od toga kako nama to izgleda i što mi možda to možemo da razumemo, jer se i mi ponekad tako ponašamo, nepromišljeno i nestrpljivo i ne biramo uvek reči, za strance, pogotovo zapadnjak, je to samo dokaz o kakvim ljudima se radi. I ako hoćete, sa diplomatskog stanovišta, to je najgori način da svojim partnerima pokažete kakav ste čovek i koje su vam slabosti. Uvek je mnogo bolje kad čovek uspe da sačuva prisustvo duha, kada deluje hladno, krvno i odmereno i kad nekoliko puta razmisli pre nego što nešto kaže ili preduzme. Jer jasno vam je kakav je utisak ako u jednom trenutku ospete paljbu i sveg oružja po međunarodnim posrednicima, ni krivim ni dužnim, a onda sutra dan kad vam se pojave jedan Mađar, jedan Slovak, vi se predomislite i odete u Tiranu, što bi naš narod rekao, kao popa. To isto važi i za ovog iz Prištine, rekao. I on se ponaša vrlo slično ovom našem. Zato se valjda njih dvojica i međusobno dopunjuje. Jer taj stepen neodgovornosti je alarmantan i za jedan i za drugi narod. Kad bih sad govorio poput jednog srpskog nacionaliste, onda bih rekao da je to veća bruka za nas nego za njih. Jer naše su političke tradicije i iskustvo veće nego što su albanske na Kosovu. Oni možda sebi i mogu da dozvole jednog takvog na čelu vlade, ali mi posle veličina koje smo imali na čelu države, da imamo jednog ovakvog, nije baš veliki kompliment za nas kao narod.